Pa ništa, ispala je Minđuš ovde, tražili smo, nismo mogli da nađemo... Znači, Minđušu ste tražili? Jeste. Pod pokrivača? Pa, tako se zadesilo. Vidio si da je ubrzano. Da. Jovana? E pa, mi smo ovo već komentarisali, ovo je bilo pušteno jednog lepog četvrtka, mislim oko pola pet, prije smešnih klipova, tako da smo ovo već komentarisali. Ja verujem da svi ovi ljudi koji sada prate, ovi znaju i naše komentare, tako da svi komentari ostaju isti kao i onda unutra. Idemo na uključenje, posle ćemo malo da svratimo i do Twittera, da me ne bi twitteraši iskritikovali. Čitamo se, narod pita, hashtag, pišite nam, ispratit ćemo, ali pre svega toga dajemo prednost gledalcima koji su nas pozvali. Dobroveče, koga tu imamo na vezi? Dobroveče. Dobroveče. Ja sam Glasna, Danica sa Zvezdare. Danica sa Zvezdare. Ponosna na svoje vaspitanje i obrazovanje, pa da kažem da mogu da budem ponosna na oca ako je doktor nauka, ako je profesor na fakultetu, a ne ako je kriminalac. Prvo, valjda tako treba da bude. A drugo, da kažem da u studiju imate dva predstavnika koji su divni predstavnici. Jedne poslovice, rugala se sova senici što ima veliku glavu. Tako da, gospođica koja sedi tu, prvo treba da nauči srpski jezik, pa onda da komentariše druge. Ja sam baš poznata da ne znam srpski jezik i književnost. Ne kaže se, znači mislim nešto nažalo, nego nažalo. A onda semestar, da bi upisali sledeću godinu, morate da date uslov, a ne da date sve ispite. A treća stvar, ne kaže se multi-asking, nego multitasking. Pa malo nije multi-asking, gospođo. Gospođica treba da nauči prvo osnovno, a treća stvar, da vam kažem, vaš otac Stefane ima problem s viškom kilograma. Vi ste i vi i ona komentarišete osobe s viškom kilograma, dva puta ste uvredili. Pa prvo razmislite o vašom ocu, pošto ste rekli debela žena. Ali moj otac nije ljubomoran ni na koga. Pa nije ni žena koja je za vas komentarišete. A vi znate, jel? Mora da sedite jedno pored druge u publici. Ona je spavala do sad jer je ova šaputala. Ne razumem. Razumeš? Jel vam to sestor... Ja kažem, od kriminalca kulturna ćerka neće biti. Tako da, to je to. Naučite srpski, pa dajte lekcije. Imajte zgodnog oca, pa komentarišete tuđi izgled. To je sve što vam da kažem, pitanja. Kao što je neko poslovica, zapamtite još jedan put, rugala se sova senici na zatečenu veliku glavu. Imate li neko pitanje za Jovanu ili Stefan? Jedan savjet samo, imam jedan savjet samo, pošto je Maja možda naučila, evo to je kultura. I iskreno da kažem, Stefane, razmisli o svom ocu koji ima više kilograma i veće grudi od tvoje devojke. Ajde, ne vređajte vi njegovog oca, to odmah ja... Pa nemoj ni vi da vređajte izgledalo. I oču, a jesi ti zgodna, jesi lepa, jesi školovana? Jesi, pa ajde dođu da čekam te sad ispred kad daš. A nemam hiurone i ne znam ja kako se to zove. Pa nemaš ti ni mozak, draga moja, čim ovde zoveš i pričaš takve stvari. A ti imaš? Imam, pa imam i za tebe, nego ti ne... Pa možeš da multi-asking, kao što si rekla. Nemoj da vičeš. Engleski kurs pod hitno. Ne znam kako si bila misica bez znanja engleskog. Aha, znači ja engleski ne znam. Šta još? Šta još? Hoćeš da živiš moj život možda umjesto me? Pošto ti ne znaš šta da ti kažem kako da uradiš. Sveti se što je Maja Marinković uradila. Ne mogu ja da se, to ti bolje znaš. To je tvoj posao. Ja sam ovdje da zarađujem par i da slušam tebe jer moram. A ti mene gledaš jer želiš. Izvoli. Jeste, sve ću. Naravno da jeste. Znači, glavom u zid, pa možda, ili idi kod tate, pa u kriminal. Eto, glavom u zid nas ovde javno uče ljudi šta da radimo. Naravno, nema na čemu, doviđena, ja ću te odjaviti. Dakle, znači, glavom u zid... Nismo, gospođu, narod pita, da li imate neko pitanje? Za sate kao vi ne. Šta ste zvali onda? Da vam dam savjet. Hvala, ajde. Save da vam dati. A tatu na dijetu, pa onda vređite drugi. Ti, tata. Jebo vas moj tata usta, gospodin. Nemojte da dirati. Moj tata vas usta jebo, gospodin. Eto. Da, kada je tenzična situacija i komunikacija... Pa kad je tenzična, ajde da je Osman pocepa lepo onako kako treba. Usta, da se izdrka usta. Mislim da smo sad malo... Mislite da ste sad mene razumeli, ja? Ipak smo na... Na televiziji, da. Pa i bili smo na televiziji, na Zadruga je bila na televiziji. Nije bila na Pegli, jebote.
Jeste, apsolutno, ali ja kad god mogu da utičem na moje goste, da paze... Ja i se izdrkam usta, Osman je jebe izdržavanju na javnom mestu sa ovakvim auditorijumom, ja ću to uvek činiti, a na vama je da li ćete me poslušati ili ne. Dobro, idemo na još jedan video.